Poštovani gospodine generalni načelniče generalštaba, gospodo generali, oficiri, podoficiri, civilna lica, poštovani dragi pripadnici Vojske Srbije. Vi niste danas nagrađeni, vi ste samo dobili zasluženo priznanje za vaš rad, samopregor, trud, entuzijazam, za sve ono što sve nas čini ponosnim na Vojsku Srbije. Učili ste, radili, vežbali, nekad spasavali tuđe živote. Sve što ste radili vredno je zahvalnosti, više nego nagrade. Znam ja da vas ova nagrada ne čini više ponosnim i srećnim što nosite tu čestitu uniformu nego što je to svaki dan. Ali isto tako znam da razumete da i na ovaj način hoćemo da vam pokažemo koliko vas cenimo, poštujemo, koliko vas volimo. Vaša Srbija vas voli. I ovo je način da vama i vašim porodicama pokaže koliko brinemo i onim danima kada vam je bilo teško, kada je bilo najteže, da sada možemo da podelimo jedni sa drugima tu radost. Bićete sa svojim porodicama. Ono što vam nedostaje, i ono što njima nedostaje. 7 dana ćete biti sa nekim koga iskreno volite. 7 dana da se i vi zahvalite nekome ko vas je uvek čekao, nekome ko brine, nekome ko strepi, nekome ko je ponosan na svakog od vas. Ministarstvo odbrane jeste jedna velika, proširena porodica koja zajedno sa vašim porodicama brine o vama. Kome je teško kad je vama teško, se raduje kada se vi radujete. Predsednik Republike Srbije, vrhovni komandant Vojske Srbije, gospodin Aleksandar Vučić, je dao jasnu naredbu. Hoću jaku i zadovoljnu vojsku. Jakom je pravimo, jakom je činimo. Obnavljamo se najsavremenijim naoružanjem, obučavamo se, pribavljamo sve ono što decenijama nismo. Zadovoljnom, tako što podižemo materijalni položaj i poboljšavamo materijalni položaj svakog našeg pripadnika i kad povećamo platu, i kad povećamo dnevnicu, i kad obezbedimo mogućnost da na ovaj način nagradimo vas, najbolje, i sa vama vaše porodice, jaku i zadovoljnu vojsku. Bez jake i zadovoljne vojske nema ni jake i zadovoljne Srbije. I kada vas vidim, ovako postrojene, ovako svečane, kada znam za svakog od vas koliko puta je već zaslužio ovu nagradu i mnogo veću nagradu nego što je ova, osjećam se ponosnim što predstavljam deo tog stroja i što mogu da kažem da ćemo samo nastaviti da jačamo i vojsku, ali da je činimo zadovoljnijim. Zakonskim rešenjima, koje ćemo usvajati iduće godine, omogućit ćemo da se u vojsci ostane duže, omogućit ćemo da od profesionalnog vojnika pa do profesora, istraživača, damo prostor da se ostane do kraja, do penzije, da omogućimo da se nagrađivanje sprovodi baš na ovaj način, ali isto tako da obezbedimo da se stambena izgradnja, ono što svakog od vas najviše tišti i što je svako od vaših porodica najveća potreba, obezbedi da bude brza, masovna i sigurna. Onaj ko uđe u Vojsku Srbije treba samo da daje sve od sebe, samo da voli Srbiju, a Srbija će brinuti o njemu, a vojska će brinuti o njemu. Želim vama i vašim porodicama da u nagradu iskoristite najbolji način, da budete zajedno, da gledate u budućnost i da godina koja je pred nama bude godina uspeha i razvoja. A znam da sa ili bez nagrada vi ćete uvek našu zajedničku domovinu, našu jedinu voljenu Srbiju činiti ponosnom, uspravnom i bezbednom. Dok ste vi tu i Srbija je mirna, stabilna, bezbedna, dok ste vi tu, Srbija nema čega da se boji, a ima čime i ima kome da se ponosi. Živela Vojska Srbije! Živela Srbija!